iako status fudbalskog kluba Radnički još uvek definitivno nije poznat zbog situacije u Užičkoj Slobodi, u taboru Belih se na to više ne osvrću. Čine sve da stabilizuju svoje redove i razmišljaju za sada samo o Srpskoj ligi. Ekipa već vredno trenira, dovode se pojačanja, jer u klubu imaju jasno zacrtane ciljeve. Da pre svega zadržimo finansijsku stabilnost i da ne doživimo ono što doživljavaju mnogi klubovi sa imenom i renomeom, a to je potpuni raspad. Znači, to nam je osnovni cilj. U sportskom onom delu želimo da se vratimo tamo gde nam je mjesto, a to je prva liga. Želimo naravno da igramo dobro, želimo da vratimo publiku i da imamo naravno veliki broj gledalaca na našim utakmicama. Ono što nam je, čini mi se, najveći problem, a to je, možda nije sada prilika o tome duže da pričamo, to je omladinski pogon ili mlađe selekcije. Znači, čini mi se da smo ovaj prvi tim uspeli da napravimo dosta kvalitetno, ali će nam trebati očigledno makar godina, dve ili tri, da vratimo ono što želimo, a to je kvalitetan rad sa mlađim kategorijama. Novi stari trener je Aleksandar Kuzmanović. Cilj nam je, kao što je predsednik rekao, da se iz ovog ranga takmičenja vratimo tamo gde ovom klubu pripada mesto po svemu, i po tradiciji, i po infrastrukturi, i uopšte ljubavi prema fudbalu. Pred nama je nekih 5-6 nedelja pripremnog perioda u kome ćemo pre svega pokušati da uradimo dobru selekciju igrača i da se što bolje pripremimo za predstojeće utakmice. U klub su se vratila tri bivša igrača Radničkog. Jasno je da će Beli morati da angažuju još neko pojačanje. Marko Mančić je u novoj ulozi pomoćnog trenera, pa je dovođenje igrača između ostalog i njegov resor. Doveli smo prvoligaške igrače i uglavnom na pozicijama gde je prošle godine jako škripovo. Međutim, ono što i dalje nismo uradili, a to je da se pojačamo u špicu napada, i za sada su svi poslovi idu ka tome da dovedemo centarfora i po mogućstvu kvalitetnog bonus igrača. Ide sporo, ali da vas podsjetim da je prelazni rok do 31. augusta, tako da ima dosta vremena. Radnički već sada osetno pojačan. U klub su se vratili mladi Nikola Vlajković, koji tek treba da se afirmiše, i dva fudbalera čije će iskustvo mnogo značiti, Stefan Marković i Denis Ristov. Meni je drago što sam se sad vratio ovde. Bukvalno smo se dogovorili za 5 minuta sa predsednikom. Veliku ulogu je odigrao i pomoćni trener Marko Mančić, tako da s njim sam stupio u prvi kontakt i opet kažem, brzo smo se dogovorili i meni je zadovoljstvo što sam se posle godinu dana vratio kući. To posle godinu dana provedenih van Pirota, vratio sam se u Pirot, vratio sam se s ciljem, kao što je predsednik rekao, da je cilj što pre povratak u drugu ligu, da je Radničko mesto, i nadam se da ću ispuniti taj cilj kao i prvog puta. Želeo bih da se zahvalim rukovodstvu kluba i stručnom štabu na ukazanom poverenju. Cilj znamo, to je da se što pre vratimo u prvu ligu, jer mislim da Radnički to zaslužuje. Što se mene tiče, zadovoljan sam kako radimo, daću svoj maksimum i nadam se da ću opravdati očekivanje. Ako se pojutru dan poznaje, Radnički je na pravom putu i treba očekivati odličnu sezonu. Na upravi, stručno štabu i igračima je da u narednih mesec dana na pravi način završe započeti posao i da se u narednom prvenstvu svi zajedno radujemo uspesima Radničkog.